Ali imate probleme sa pacovima? Pa pacovi tu ima, pacovi otprilike po 2 kg komad, klozec, ima i zvinjegeti, ima i mišovi, ima i svašta. Jeste, međutim, jako je ovde živiti teško, jeste, na ovaj kraj, jer vidite kakve kuće su male, džubre, nehigijena, to stvarno jeste. Ali ste vi zaposleni? Ne, ja sam penzioner. A gde ste radili? Radio sam u ovaj... Dobro, ja nisam nigde radio, ja sam učio školu neku i tako dalje. Pa kako ste penzioner? Pa ja sam penzioner, neki veliki drmr.